Hi girls, my name is Gotza and I'm now showing you how to do makeup tutorial. In this new video you'll see my new makeup. Hey girl, watch this shit. Yes. And now I'm going to show you how to do this with your eyebrows. Šta sad radiš? Pa gledam da li je ovdje dobro oštrim. Ajde da ja samo malo... Da se malo izmasiram sjajima po faci. Ti si budala, bodo. Masaža mudima. Nenadeca se čudima... Slušaj ovo bre. Ukoliko želite bolje da izgledate, nenadajte se čudima. Idealno za vas je masaža mudima. I onda uzmeš to, zato što viš kako izgleda. Ima jo, ovo je falusko kuća, a ovo su jaja. Ja bi stvarno volao da vidim jaja koje ovako izgledaju u životu. Čekaj, pa možda od nekog bogatog repera izgledaju baš tako. Da. Vidio. Pa i vibrira, pa ja si ti rekao, pa sto pašta. Jebate, to je perverznost. To želiš, dođi, dođi. Ne tu, dođi. Ne, pa, u stomaku? Ne, evo tu. A znaš da meni to ne pali, to idem u bambu po faci. Znaš da meni uši lože, ajde uši. Da. Još. A dobro je, jel da? Čekaj, daj, prvo sam nešto, čekaj. Rati mi. Močno je, prvo sam. U drogeriji nekoj, parfumeriji, pup, 42.000. I rekao, danas daj mi ovaj gotovinski, je pogledao, no, prilavno je sunđere što mačke pojedu, plati po 2600 dinara. Kupila juče... To je beauty blender. 4 komada tih beauty blendera je uzela. Ja ne znam šta će to kad će mačke da pojedu. Ne pojedu mačke, mačke mi više ne ulaze u garderober i ne ganjaju moja beauty blender. Ne znam ja ti iz toga previše. Znači, ne daj Bože, kupim sebi šminku, da kupim, to je sve... A nema, u redu je da kupiš šminku, nego što ću od četrita. Pa troši se to. Kako? Pa šta četiri ruke, bre, šta? Treba ja još da dobro zajedno... Ne, četiri različite daju pokrivnosti, mislim... A, različite? Da, različite su. Ujebote, što... Znaš koliko kupiš za ta četiri komada? Kupiš 16 gigabita rama. I to 3200 MHz, ovo novije malo. Kida kako radi. To je beauty blender, to smo mogli s unđerom. Napravit ću ti ja to, bre. Što bacaš pare, jebote? Hoćemo da počnemo snimati ovaj tutorial. Ajde, krećemo, ajde. Moram se našminkati. Ajde, ustartujem, crće baterija tamo. Nećeš ni sti snimiti, crće baterija. Stvarno? Ajde. A hoćeš da ustartuješ? Gde da ustartujem to? Pritisni samo od doli i ovaj kraj. Sad radi? Radi sve. Dobro. E pa, dragi moji mačići, dugo nismo radili make-up. Pa čekaj, se ja povrnem iz kadra, kako snimaš sa mnom? Da ja sedem ovde negdje. Se vidim tu. Vidiš se, vidim. Molim, pa ne znam da li si... Ne vidim se, pogledam. Sad se ne vidiš. To, ajde, kreći. Dobro. E pa, dragi moji mačići... E pa, dragi moji mačići, dobrodošli u moj YouTube kanal. Po ko zna koji put. Dugo se nismo videli i nismo dugo radili make-up tutoriale. Kao što znate, radim jedan mali serijal za K1 televiziju. A pošto ste vi veliki deo mog života i vlogovi jesu jedan od bitnih delova i moje karijere i svega onoga što ja radim, danas snimamo vlog... I snimamo za K1 kako ja snimam vlog. Tako da ako nekada prođe neko čudovište ovde iza mene u kadru, da znate da su to ljudi sa K1 televizije i moja ekipa koja snima moj život i ono što ja radim svakog dana. A danas je vreme za moj make-up tutorial. Tražili ste da probam neke proizvode koji nisu preskupi, koji su vam dostupniji od onoga što se vodi kao luksuzna kozmetika. I ja sam tako malo istraživala. I na Instagramu sam pronašla LA Girl Cosmetics Srbija, gde sam naručila sebi neke proizvode onako nasumice da probam, jer su svi poprilično dostupni. Recimo da je ovaj Ultra HD puder, LA Pro Coverage, izgleda ovako.
nešto oko 2.500 dinara, što je otprilike cena nekog drogerijskog pudera koji možete da nabavite. Dve gajbe piva. Zašto me prekidaš? Pa cena. Zašto me prekidaš, snimam? Izvinjam se, iseći ćemo u montaži, što imaju se. Pa dobro, ali to će posle tebe biti problematično da snimaš. Mogu li ja da nastavim? Nastavite. Ono što ste videli da sam prvo radila je inače moj masažer koji sam radila sa Mesmeri Cosmeticsom i fantastično funkcioniše sa serumima za podizanje tonusa kože, za pospešivanje proizvodnje kolagena, bolje se umasira serum i stvarno je fenomenal, čak je i moj muž probao i rekao da mu se dopada. Ajde da počnemo sa prep, odnosno sa primerom. Ja sam uzela jedan zeleni, pošto eto kao što vidite izašla mi je sad sam u tom delu ciklusa kad su mi... Sorry, to sam probao. Pa sad probaš kad ja snimam. Vinjam se. Ovaj primer bi odmah trebalo da smanji crvenilo kože, da izjednači boju. Što si lepa tako? A, sa zelenim. Hoćeš da prestaneš da se ubacuješ, molim te. Pa samo sam dao kompliment. Dobro, znam, ali smo na, mislim, u vlogu ne treba ti da budeš. Kapiraš? A mogu ja neka se pojavim u vlogu? Pa to je poenta vloga, šta sad treba da bude sve dobro, ovo dobro. Ovo će biti smotr, bit ću ja. Ćao, ja sam sadašnji muž, Goce Tržan, bit ću ja u vlogu, ćao, ona se šminka kao i sve žene. Tako je. Znači, prva verzija ovog make-up tutoriala je jedna potpuno lagana šminka. U, kako je dobar puder. Evo. E, vredi novac tih? Pa za 2.500 dinara stvarno vredi. Pa koliko ti imaš ti komada? Pa ja sam kupila dva, a vidjet ću, da. A koliko ih za sad imaš oko se ukupno tih pudera? Ne znam, trebalo bi izbrojati. Koje ne koristiš? Ja sve koristim. Kako stigneš da koristiš više od jednog u istoriju? Ja se šminkam svaki dan. Vreme da sredimo obrvice morske pijavice. U stvari, dobro što ja ovo gledam dok ti radiš, znaš? Što? Pa možda, pored svega ovoga što znam da radim, možda postanem make-up artist. Ajde jednom da me našminkaš ti. Pa da, ajde šminkaš ti, ja sad gledam kako ti to radiš, pa naučim još neke stvari, a da probam jednom da te našminkaš. Znači, kad te budem uzeti šminkat, ja ću da uzem onaj crveni ruž, ako ti budem da puca crveno. A mogu ti lakiram nokte isto i to? A? Znači, seljana, ono, da se samo crveni karmin i to, a ja sam to stalno govorila, znaš da sam nekoliko puta tamo, to... Tamo, kao na ovom tu desno što imaš ovu sliku, ovo tu ogledalo, šta je ovo tu? S tim crvenim ružima. Da. E da, kad već pričamo o crvenim ružima, ima jedna priča o tome da zašto žene treba da koriste crveni ruž. Kažu, kada si celu noć plakala, bila si tužna, u PMS-u si, lice ti ne sija, loši se našminkala ili nećeš da se šminkaš, stavi maskaru i crveni ruž i niko ništa neće primetiti osim crvenog ruža. Tako da crveni ruž je lek za sve bolesti, sve depresije. Sad ja znam zašto ide na maskara, odala te da si plakala do zore, maskara. Ja sam inače veliki obožavalac make-upa i imam jedan svoj kutak u svom garderoberu gde mi stoji šminka, ja se bavim make-up tutorialima. Koji nam, by the way, donose i novac. Koje ja snimam i montiram. Tako je, i koje ti ja voliš. I bila moja ideja da to radiš. Da, to jako voliš što to donosi novac, ali kad se na to potroši novac, onda je to jezivo. Pa zar ne treba da daju ovi što snimamo, pa kad ih okačemo, oni daju tu šminku? Ne, ali čoče, to što oni daju nije dovoljno. Daju još šminke koliko hoće. Ti si kupio do sada tih rama, ja ne znam, ne 16 GHz rama. Ne, to je 16 GHz rama. Nije 16 GB, kako 16 GHz? Brate, si normalna prejeba. Stvarno ne znam. Ali nešto daj Bože da je 16 GHz brzina je. Ne znam, nešto to hercovi, neki ramovi. Evo, mi smo toga kupili, do sada jedan stan smo mogli u to da ulupimo. Od njene šminke smo mogli kupiti, jedna stan njene godine kupila manđarsko šminke. Neću ni da kažem, bezobrazno kažem za koju cenu. Bacili smo sve, riste ko rok trajanja. Ova boja je fenomenalna za moju kožu, zato što imam malo i narandžasto u sebi. Ja inače jesam žućkasta, narandžasta. Prezirem sive obrve. Mislim da niko prirodno nema sive obrve, čak i ni žene koje su plavokose. Uvek imaju ili neke žućkasti pigment ili nešto, ali znači ja nisam videla sivu kosu prirodnu.
Osim kad je seda, ali to je onda bela kosa. Prema tome, nikako sive olovke za obrve. Ako idete da tetovirate obrve, nemoguće da vam neko istetovira sivu obrvu. Mislim, to je sumanuto, nenormalno. Treba tetovirati obrve dok ideš da tetoviraš ruku i nešto, pa usput odradiš i obrve. Jer ti, koliko platiš tetoviranje obrve? Sigurno 200-300 evra. A ja tetovažu celu plati 800 evra. Šta? A obrve su, nisu ni dva drveta ovo što sam istetovirao ovde. Šta je to tetoveru? Ne doplati mu ništa, u suštini. Kaže, brat, taj je gratis obrve. On gratis obrve. A nije ista, čoveče, uopšte nije ista mašinica za obrve i mašinica za... Ma nije, vraga, to pa ni priča. Nije, bre, šta ti je... Ovo sa tetovaže pravi sigurno skuplja i bolja. 100%. Pa da, ali ide dublje pod kožu, čoveče, oko bi mi ispalo kada bi pa mi... Pa duže će ti ostati, ovako možda toriš obrve, onda svaki godinu dana jebate. Pa nisu, otkad nisam išla u Bijeljinu da mi srede obrve. Znaš šta sam ja shvatio? Da vi ženu u stvari duže živite od muškarca zato što stalno uživate, stalno se nešto pipkate, dirkate. Normalno. Ja odam, brate, izginu za porodicu. Vidi, ovde sad moram i da učim i da šminkam na kraju. Neko zvoni. Neko zvoni, možda je mačka izašla. Olovka za oči, brown boje. Da li ćemo da zarežemo? Hoćemo. Da bude malo oštrija. A Cabaret Rose da je, a? Šta Cabaret Rose? Pominjala si film. Nije Cabaret Rose, nego Cabaret. Cabaret? Da. Jebate, kako ste kurve nekad bile prefinjene, jebate. Kako je Cabaret, kao niste ti zbarvike, Cabaret. Pa kako možeš da nazoveš to kurvama, ne kapiram, zašto bi bilo... Kao ne dođe neki iz publike koji imalo ove, pa onda tamo postao prca u slučionici neko od njih, ajde nemoj zabavati. Prvo sam filmove te razne, onaj se loži, onaj bogatina, ono pa onda ona kao fina je, pa na kraju umrla jer zbog ljubavi, on peva njoj na prozor, ona njemu na prozor, mi pate jedno za drugim, kao vole se, kurva banda, 100%. Tebe Liza Minnelli asocira na kurva bandu u tom filmu. Jesi ti normalan? Ma kako nije, bre. Ajde, ne zajebao. Sam prefinjena. Nije ono ti na iPhone iš 18 punjača ili to nešto. Stavila kao one tužne okice, kao prefinjenu, u stvari lovi nekog tamo da ga uradi da je oženi jadnik. Sve to isto. Ko što sam ja tebe ulovila jadnika da me oženiš? Kurva raspala, pevačica, sram je bilo. Hoće da bude sa mladim mužem. Sram je bilo, dakle joj ideja da ona... Daj mi tu Lajzu Minnelli. Bolja mi riba 100 puta Suzana Mančića, dajte. Suki ti je bolja riba? Ona je meni vrh. E, zvaću je u emisiju. Iz tog vremena, brate, ono, od svih riba i dan danas ona je najbolja riba. Hoću da je zovem u emisiju. Suzana Mančić, ček da ima Instagram. Suzana Mančić. Šta, ne pratiš je na Instagramu? Ne pratim je, čoveče. Kakva greška fatalna. Koliko je dobra Suzi, vidi. Ojoj. Kama, kakva pre Liza Minnelli. Suzana Mančić je bre zakon. Stvarno tebi Suzana toliko sviđa? Da, jebate. I shvatio sam. Šta misliš o švaleraciji gde muškarac ne vara svoju ženu, nego imaju švaleraciju zajedno? Kako to misliš? A doveduješ neku treću osobu, ono. A? Šta misliš o tome? Radomire, to se ne zove varanje žene, to se zove svingovanje. I već postoji, ljudi su to već izmislili. Nisi izmislio ti ništa novo. A ne, nisam novo. Mislio da izmislim. A, pod broj jedan, a pod broj dva. Svingeraja, a? Tome ni na jedan način... Svingeraja. Tome ni na jedan način u životu ne zanima zbilja. Ne znam šta bi radila sa... Mladi bračni par. Šta bi radila ja sa još jednom, mislim... Sa još jednom ženom? Pa ne znam, znaš... Jebote, jedno ovo ti i drugo ona, jak. A šta misliš kako bi to bilo? Šta fali? Šta? Šta? Pa nekad. Ajde, nećemo Lajzom Nero, ali Suzanu Mančić to je tamo. Ne znam koliko se vi u te ovaj, tehnike razumete, ali koliko ti gigaherca, koliko ti hramova je dovoljno i da završimo sa ramovima za sva vremena. Evo, koliko treba toga da se nakupuje, koliko računara ispod tvog stola, ovaj, onog mix pulta, treba da stoji od koga jedan ne koristimo, a platili smo ga da ne kažem koliko. I verovatno mu istekao rok trajanja, samo smo ga platili trostruko više nego ja svoju šminku. Nema šans, tvoja šminka, tri kupovine nije kajdan, tri kupovine tvoje šminke kajdan računar pošto. Čekaj, koliko ti hramova je nama potrebno i da stavimo tačku na ramo? Ne možeš da staviš tačku na to. Koliko bi ja tebe sad pitao koliko je potrebno šminke da stavimo tačku? Šta? Mhm. Šta? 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 Ne razumem. Za razliku od tih hramova, nama make-up donosi pare.
snimamo tutoriale, ljudi to gledaju. Okej. Okay. I? Nema više kompjutera za tebe, pa neće... Da nema rama, nema ni montiranja. Nema rama, nema montiranja, nema make-up tutoriala, nema pala. Pa zašto mi pomeraš to, čoveče? Kako ću izmontirati posle? Ma nikako. Smontirat ću ja, opušteno. Nikad neću završiti ovo. Nikad neću završiti vlog. Pam, pam, pam. Njemu je do seksa i do tog. Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the world go round, it makes the world go round. Money, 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 money. Obožavam taj film. Jesi gledao Kabare? Nisam nikad gledao pravi Kabare. Ne, jesi gledao film Kabare sa Liza Minelli. Otišao sam u striptiz baru, nadi da ću nešto slično vidjeti i razočarao sam se. U striptiz baru možda vidiš samo... Ništa. Debele nesreće. Pustite džalu brata i igraju nešto oko šipke. Tamo. Ne, kod nas, kod nas... Pored da pustila kart ili tako nešto dobro, kirok nešto. Kod nas u striptiz baru možeš da vidiš samo gomilu nesrećnica koje mrze što su tu. A ja kontam, znaš da striptiz... Je ovo neka goca koja dobro igra imate. Stvarno? A. Znaš da sam ja htjela da budem striptizeta? Pa što nisi? Pa budala. Jebote, ajde budeš striptizeta. Ajde jedan spot da snimam da si striptizeta. A možda ideš da naučiš da igraš ko šipke ono. Ko je da nauči da igraš? Pa da igraš pole dance onaj, kako zove, pole dance. Da. Ajde, naučiš to nešto malo i da u spotu te snimu kao striptizeta. Kao ono Jennifer Lopez u onom filmu. Jo, što je a neću, onda će da kažu, evo, kao Jennifer Lopez. On, ne, a Demi šta Moore. Ćeš izmisliti što ne postoji već, evo te, koga boli uve, si normalna bre, pa boli nas dupe. A kao drugi ne kopiraju spotove, sve to isto. Što kažeš moj čale, isto s drugo pakovanje, ajde bre, ne znam se. Zamisli, pošto ti imaš san, tebi je onaj dobar, kako se zove onaj, iz Ramštena pevač. Till Lindemann. Ne znam. Ja kažem, dobro, ti Linder, najde, jebi ga. Poznati i bolji, vjerovatno. Peo bas to, nije tenor koja. Bi zamisli, ti Linderman, ti ja. Lindemann. Derman, to je onaj član. Nema R. Dobro, Lindemann, znači taj, ti Linderman. Lindemann. Ti Lindemann. Tako je. Jete, moram se mučim da zaboravim na slovo R u svemu. Ti Lindemann, Suzana Mančić, ti ja. A šta ćeš nam ti tu? Pa ne može on sam vas dve, brate, moram pomoći. Upa, meni izgleda kao da može i tebe i nas dve. Ma đavola, to što on na koncertu izvadi onu veštačku kitu, pa prca klavijaturistu, ne znaš da on zaista tebe, možda i ne jebe, zato i radi jogu, bre. Oni ti misli da ti liku što vežba jogu, da su neki seksualni kao likovi, kao radite kundalini, da slobodite seksualnu energiju. Pa brate, da imaš seksualnu energiju, ne bi ti ne trebala kundalini i joga, majstore. Slušaj. Ti Lindemann. I Suzana. E. I ovu spravicu si koristim. Pa ne znam šta ćeš s tom spravicom, stvarno. Pa da, predigra za uši. Radomire, molim te, ja ti me to stavljam na lice, nemoj se to da trpaš u uši. A opraćaš ga, bre. Šta ima veze, opraćaš? Šta fali? Ništa. A lepo je kada stavim uvo, viš, odi ga gurnem u ušu. Ja ti verujem da ti je super kada staviš uvo. I onda mi vibrira u ušima. Uuu, ovo leči tinnitus. Možda vičeš sad na mene gratis 2 sata. O. Brate, ti znaš da ja ne volim ove, kako se zovu, ove... Što je dobro? Eyelinere. Ovoj eyeliner je pizdarija. A šta znači eyeliner? Eyeliner je, vidiš ovo crno što sam izvukla. Zamisli dok se zezamo Suzana, ti i ja, a ti Lindemannče... Napravila sam sranje. Leži na krevetu, onako i uzima. Ko? Pa ti Lindemannče. Drugi iz Nemačke. I uzima ovako i ne ima aparaturu, kao što imaš eyeliner, ne ima aparaturu za... Gdje ti je debilno? Kao i mnogi tvoje ideje. Ali moraju da budu debilne. Zašto moraju da budu debilne? Pa da bi se nešto napravilo od nje, jer ljudi kad čuju pametnu ideju, često ni ne diskutuju oko nje. Kad čuju glupu ideju, onda diskutuju i naprave nešto. Po ovaj svet se napravio neko izuzetno pijan i lud, verujem. Jebote, napravila sam sranje. Kako si napravila sranje? Evo vidiš. Ali nema tog sranja koje ja neću popraviti. Dobro, vidim da ti je ova šala o Suzani Mančić baš nije prijela. Nije mi prijela. Šala o Suzani Mančić. Suzana Mančić izuzetno volim i poštujem. Mislim da je ona jedna super žena. I izgleda fantastično. Ma, naravno izgleda super. Glupo je reći za svoje godine, jer mislim da za svake godine ona izgleda fenomenalno. Pa ali to nije bilo u redu što je rekla da ona dobro i da je seksi dalje. To ne, ja nisam rekla da to nije u redu. To je sasvim u redu što si ti to rekao.
Nisam mislio ništa loše za Suzanu Vancić. Pa znam da nisi, bio bi kreten kad bi mislio nešto loše. Suzana Vancić je super žena i mnogo dobro izgleda. I mislim, super je što joj daješ kompliment na taj način. Ja bi isto voljela da meni tako neko da kompliment. Da je mlađi muškarac koji kaže, brate, meni Suzana to priba, razumiješ? Ali ja znam puno muškaraca koji smatraju da Suzi super. Ma Suzi je ekstra. Sjećam kad sam bio mali, ja sam se jako ložio na njegu. Sve mi je toplo oko srca i sad kad pomislim na to sve. Da, oko srca ili oko jaja? Pa čovjek ima dva srca. Da. U stvari, da. Oblika je kao i ovo tvoje, to viš. Da, ja mislim da ste vi muškarci imate sigurno to nešto što vi zovete dva srca, u stvari. A često ti to drugo srce dovede u svemirske probleme. Misliš na jaja? Ma da, to su svemirski problemi. Šta je svemirski problem? Evo sad zamisli, na primjer, te švaleraci, to su problemi, čovječ, ozbilj. Pa tebi možda. Ja se ne bi švalerao iz razloga, baš zato što je to problematično izuzetno. Bolje se švaleraš da ti žena zna. Znači, tim swingerima je mnogo lakše. Oni, brate, znaju šta se dešava. Mislim, nema ništa skriveno. Dobro. Nema ko se ljuti. Znaš što mene zanima samo? Da li tu igra ulogu to da li ti ženu voliš ili ne? Jer ja mislim da kad nekoga voliš da nisi baš spreman tako lako da ga deliš. Možda grešim. Jel grešim? Jel bi ti mene podelio sa bilo kim? Pa ne znam, dobrak. Otkud znam da li bih. Nego ja ulazim sad u razmišljanje vezano za to kako oni razmišljaju, da bih ja mogao možda da izrezonujem to zašto je to okej. Šta je okej? Pa to što oni rade. Što swinguju? Pa da, vjerovatno se oni mnogo na neki drugačiji način vole nego ovi ljudi koji ne swinguju. Otkud znam. Da li je suština ovog razgovora koji će završiti na K1 televiziji da mi ti predlažeš da swingujemo? Ne. Nego? Samo špekulišemo. Samo maštaš ili? Špekulišem. Dragi moji mačići, malo hajlajtera. Maskara i završili smo ovaj make-up tutorial. Ostavite komentare, dajte svoje predloge koji biste look volili da vidite i ako imate neke proizvode koje biste volili da probam i da vam kažem svoje recenzije. Ljubim vas do sljedećeg vloga, vidimo se. Ćao. Hoćeš dugo se šalovati? Hoćeš, vizi moje. A ti sa tim swingovanjem i sa pričom o tim glupostima, ja ne znam što ti kažem. Imaš dlaku neko od začetke nosna? Kad sam već kod toga. Gore ti, bez revljiš. Evo to. Nije, pa imaš i ovde. Pa ajde, skini mi. Pa neću ja ti skidam. Pa skini. Pa dirao sam ovo rukama, bre, ne mogu ti diram usne rukama, ajde. Jako si ti germofob, ono, šokirao si me. S čim? Pa sa tom glupavom pričom o swingeraju, tako da si mi dao temu za razmišljenje. Idem da vidim ko nam zvoni. Ajde. Možda nam zvoni Suzana Vancić, možda smo je prizvali. Možda. Kaže, dostava pice. A, je stigla hrana, a? Da. Dobro, odlično. Sad ćemo da jedemo taman i selimo se, odnosno preslačimo se.